Džej će u zvuke njegove nedelje biti sahranjen u aleji zaslužnih građana prema muslimanskim običajima, ali sa ikonom Svete Petke. On je tako želeo i bio je zaista poseban, a o tome najbolje govori poslednji pozdrav njegovih prijatelja i poznanika koji su ovih dana uglavnom pričali anegdote o pevačkoj legendi. Sa nama su ovoga jutra Ana Bekuta i Milutin Mrkonjić. Ana, Mrko, dobro jutro. Dobro. Možda biste se i vas dvoje nadovezali na moju priču o Džeju. Kakva su vaša osjećanja, kakve su vaše emocije, kakva su vaša sećanja uopšte na Džeja? Malo je onako i teško sad izgovoriti kakva su sećanja. Ne možemo još ni da prihvatimo da Džej više nije sa nama, ja verujem. Evo, pošto sam ja danima već pričala o tome, evo neka Milutin kaže svoje utiske. Džej, najhitičniji pevač po mom narodnom mišljenju. Mada ja nisam da se strade, ali sam uglavnom u estradi. Na bivšim jugoslovenskim prostorima od muških soul pevača ubedio najveće. Moj miljenik godinama, 30 godina se znamo, moj miljenik. Jedan sjajan čovjek, jedan sjajan umetnik po meni, izvorni narodni umetnik, dorčolac, moj Beograđanin, sjajan tip, komunikativan. I kad često čujem ovih dana, malo mi teško pada, naravno ljudi uglavnom govore sa setom, ja sam sinoć presekao u svojoj glavi. Džej je bio Džej, to je bio njegov život i svaka mu čast, velika mu slava i neka stvarno na nebu s anđelima uživa. To je bio njegov život i nema dalje komentara na tu temu. Svaka mu čast. Ja bih također dodala da mu hvala za sve, za svaki trenutak koji smo proveli sa njim. Svaki je nezaboravan, pozitivan, On se trudio da ulepša ljudima trenutke, sate i u tome je zaista uspevao. Hvala mu na svemu. Svi mi koji smo poznavali Džeja, znamo da bi on sada rekao dosta je priča o meni, šta vi radite, kako se vi nosite sa ovom pričom o koroni. Hajde da pređemo malo i na neke optimističnije stvari, ako korona nije optimističnija stvar, ali verujem da vi imate recepte kako da pobedimo koronu. Ana, pročitala sam negde da ste u poslednje vreme počeli intenzivnije da kuvate, da više kuvate mrki, jer restorani rade do 5 sati, ili tako, dokoliko već, i nakon toga mrka ne može da ostane bez večere, je li tako? Istina, kuvam, ne izlazim iz kuhinje, moram reći, jer je to najlepši način da potrošim dan. Pri tome mršavimo oboje, ne gojimo se, hranimo se, to što ja spremim, to je to što iznesem na sto. Nije, ona je skromna, kao i u svim ostalim stvarima u njenom životu, ona je preskromna. Pa nisam. Korona otkriva neke nove talente kod nas i kod nas maturih, a naravno kod deci još više. Talent za kuvanje. Ja nisam verovao, verujte mi, da takav talent on ima. Šta Ana kuva, gospodine Mrkonjiću? Šta kuva? Koje su to specijaliteti? Pa to što meni smeta, specijalitete svaki dan nešto novo, ali vezano pre svega za botaniku. Ja sam mesonžer bio uvek godinama. Dobro, nisam pretjerivao, ali sam imao 130 kila, danas imam 100, tačno 100. Jutro sam se merio da bi vas obavestio da imam i 100 kila. Zahvaljujući Ani, izgubili ste 30 kilograma. 35 kila. Ja sam to izgubio i pre 3-4 mjeseca još. Jeste. Ali samo botaniku, sad održava. I pet obroka dnevno. Eto, to je ona uvela u moj život posle korone. Pet. Ja sam uglavnom jeo jedan put ili dva put dnevno ili na gledalištu ili malo ili odavno. Dobro, ne hvalim. Hvalite zato što si sva... Za mene, ja postavljam pitanje sebi, da li će ono što je moći da peva dalje ili će se dalje baviti kulinarstvom? Evo ja pitam sada. Moram da brinem malo o tome, onda mogu čak da živim. Evo u našem jutarnjem programu da napravimo kutak za Anine kulinarske sposobnosti. Mogu bi ove dame ostale sa estrade da se postroje tu pored nje pa da zajedno. Pa ima moji koleginice koje savršeno kuvaju. Doduše nisu nas zvale skoro, ali ima. Sve Bobe Živuljevića, sve Bobe koji je iz porodice estrade, niko od ostalih zvezda, nisam nijednu od njih nisam vidio kao kuvaricu, nijednu, nek se ne ljute. Ali Boba je svjetski prvak. Kažu kolege iz režije, evo sad mi sufliraju, kažu Ani i Mrki prija ovo vreme. Njima prija korona. Pa, tako izgledate. Nikad bolje niste izgledali. Pa, znate šta, iz svakog zla izvuci po neko dobro. To je, time sam se ja rukovodila i to mi je, ta misao me vodi sve ovo vreme od marta od kako ne radim. Znači, kuvaj, gledaj serije, gledaj filmove, idi u pozorište, šetaj, čitaj.
radi šutu. Radi jogu. Ceo dan je aktivna. Da, ja nisam. Bolje da ide da peva. Ceo, i mene Juri tera i meni. Čekajte, pa zar i vi, gospodine Mrkonjiću, sad praktikujete jogu? Ne, jogu, ali natjela me na šetnju. Šetam redovno 2-3 km dnevno, pređem oko ovde, oko kući i onda je to sasvim dovoljno za moje zdravlje. Međutim, kad govorite već o koroni, slušaj ste, lekare, ljudi lepo kažu, staviš masku, meni jedino smeta što onda mogu da se ljubim više toliko. Kafana, naravno, druženje smeta svima nama, ali poštuješ neke osnovne principe koje si, ja sam godinama se tako ponašao po gradilištima širom sveta, tako da mi to nije teško, nije mi teško palo. Što se tiče te lične discipline i higijene. I evo, Ana me natrala da prvi put u životu uzimam vitamine, 3, 4, 5 vitamina nekih uzimam. Eto, to je sve što sam promenio u svom životu u odnosu na ranije vreme. A gospodine Mrkonjić, vi ste aktivni u skupštinskom radu. Da li ste zadovoljni novim predsednikom Skupštine? Pa nisam baš mnogo aktivan bio, pravo da vam kažem. Evo, prvi put sam posle dužeg vremena diskutovao sada kad sam podužao budžet. Peraću ga da bude aktivniji. Pa Ana mi je rekla juče da ste ceo dan bili u Skupštini. Zabrinuta je bila za vas, rekla je ništa nije jeo, Mrka, ceo dan u Skupštini je gladan i žedan. I to je tačno. Ali ima tu dosta mladih poslanika, pametnih ljudi, lepo govori. Ja neću tu mnogo da se ističem, ali jesu, tamo sam prisutan. A što se tiče ovog predsjednika, naravno, i on je skinuo, niste primetili, i on je skinuo 20 kila. Ali nije na mojoj kuhinji. Nije na svu sreću, nije na tvojoj kuhinji. Na svu sreću. Tako da, zadovoljan sam, vrlo sam zadovoljan. To je velika funkcija koju Ivica danas ima i dobro je. Mislim da je to dobro i za afirmaciju naše partije, da se dolazimo u politiku. A što se korone tiče, mislim da ćemo uspjeti da je pobedimo i to je velika stvar. Puna, uvek puna zahvalnost i državi koja je pružila priliku lekarima. I uvek je uvek glasan za profesionalizam. I to mi se posebno sviđa. Lekari, neka oni kažu šta treba da radimo. Nemoj mi, političari, se mešamo. Profesionalac kaže šta treba uraditi i mi tako se ponašamo. Evo, vidi se da je poslanik i govornik i eks-ministar. Yes. Ne da mi da dođem do reči. Jeste vidjeli? Pa što ste mene zvali? Ja bežim od televizije. Čekaj. Evo, u Džejevu čast, samo optimistični recepti za borbu protiv nevidljivog neprijatelja. Hoćete li, Ana, možda neki koncert praviti kada se sve ovo završi? Da li o tome razmišljate? Zadnji put kada smo se videli, to je bilo na koncertu Mireš Korić u Sava centru. Nakon toga se nismo ni sreli. Ali smo i tad pričali o nekom vašem koncertu koji vam je još tada bio u planu. Jeste, bio je najpre zakazan za oktobar, pa za decembar, 7. Pa smo sad to sve pomerili za maj naredne godine i nisam sigurna koji će to datum biti, ali otprilike tu negde 23. 4. 5. maj. Ja glasam za radio. Čekaj, izvini. Pošto se je Sava centar prodao, čekali smo da vidimo kada će oni krenuti u renoviranje. Rekli su da će to biti druga polovina godine, tako da ćemo mi u maju, ako Bog da zdravlja i sreće i sve bude u redu, biti u Sava centru, da ćemo se tada družiti. I za sam kraj od vas, ako može poruka za sve naše gledalce. Ne. Ne, ali pošto ja mnogo ne verujem u Boga, ja verujem u nas, u građane ove zemlje, da ćemo mi koronu ranije skinuti iz jednog reda, prema tome koncert će biti ranije ako budu mene pitali. Mi građani moramo da skinemo koronu, a ne Boga. Dobro, Milutine. Moram da delujem. Ajde, ću. Moram da delujem kao socijalista. Šta ste rekli? Poruka za sve naše gledalce, poruka za sve partnere, emotivne, kako da budu takvi kao vi, tako simpatični, tako optimistični i zaljubljeni posle toliko godina vez? Pa mi smo, da vam kažem, mi smo u ozbiljnim godinama, mnoge stvari u životu smo završili i sad možemo da budemo opušteni i posvećeni jedno drugom. Poverenje u partnera, ljubav i glavu gore. Nema predaje. Glavu gore.